Vreme je da se žrtvujem za content i da probam extra spicy peanuts. To je ova kesa ovde od Zlobeksa koji je pratio Street Food Festival prilog. Mogo je da vidi, evo ovde malo da čitate. Kikiriki u začinskom otaču, morska srdjeta papričica, papričica, lemondropka, jedna kabanero, dolaki jedan jedan morogad muškotpi. Ne bojte vidjeti prekaje prvog 2024. Evo ga je QR kod. Nisam mogao brže od ovoga, treba da me platao iz televizije da pravim reklame za farmaceutske proizvode. Kao smo kod tih stvari tehničkih, vreme je da se uzme zaštitna oprema. Jer kako mi je rekao drug kome sam dao ovu kesu, pa mi je vratio zato što mu je bilo jako teško kad je probao, kaže, ubija, boli, ljuto, nemoj da lizneš, to je nemoj pipaš usnama, mnogo će da te peče, mnogo će da ti bude teško. Sad za njega, klip da ja pokušavam sa svojim šakama za basket, mislim, Shaquille O'Neal fazom, pokušavam da nataknem ove volšebne rukavice. Dobro sam i ovo stavio, tako da, mislim da ćemo mi ovo da malo, ne može ovo nasilno da se otvori tek tako. 1, 2, 4, 7, 10, 14 komada. I lutrije šta će doći. Što je... Tračak je rekao, probaj sve odjednom, pa šta ti bude. Ovo je još neki limited edition od ovog gospodina A zašto sam ovo stavio da se ne pipam po očima? Zato što je poslednje što želim je da ovo dođeš mojim očima. A to može da bude jako zajebano. Spremio sam čašu soka, da se malo povratim posle. Zlobek, ako ovo gledaš, a znam da ćeš gledati. Napravi još. Napravi još svega ti. Ovo nešto najljuće što sam probao. Nešto najljuće što sam udara, gumbe, ko dupla pedala u death metalu. Ajmo. Muški. Nismo ni do pola stigli. Evo ga. 7. Ostalo još 7. Da mi se ne izvrne sve po sobi. I ovo je ljuto. A ne neke nutle. A moj ortak je lud, on je pola ove kesice stuku u jednoj šaci, još je ispipao usnama, pa su ga pekle usne cijel dan. Brade. Challenge je dobar. Malo RNG pomilovo za par ovih koji su manji ljudi. Neke i uspe. Postale. Što konstituiše 15. kikiriki. 15 komada. Brate, sad ja ovo polako da nekako odstranim, da ne pipam. Batići, ovdje valjda neće biti sranje. Evo ASMR malo za vas. Skidanje rukavica. Brbe.
to tačno sam se namestio na svetlo da vidite kako mi se menja boja lica. Pardon, naravno. Izdržalo se. Nije toliko loše. U smislu teško, ali Zlobek si napravio do jaja. Ovo je limited edicija je bila. Nema ih još mnogo, ja bih rekao, ali Boris definitivno pravi još. Imaćeš publiku sigurno. To je to. Lajka, pa šera, pa subscribe-a, pa komentara, pa sve mi dajte, sve mi uvalite, to je sve besplatno. Recite mi kako je opskurne stvari ljute kiseli to da probam dalje pa da vidimo gdje će ide ovaj kanal, ali ovo je